oni imaju u planu i o tome niko bukvalno ne priča da otpuste 500 miliona 500 miliona ljudi. I ja sam se onda pitala, Bože, prvo, da li je moguća ta cifra? Drugo, da bi oni uradili neki veliki reset, njima je potrebno da naprave neki veliki problem, pošto sve se radi sa manipulacijom. Znači, jedan veliki problem može da bude da se ljudima ne da penzija, jer promena koju vidim na liniji tela, to rastanje. A se vidi da sam ja umirao ove godine. Poštovani i dragi gledalci, moje ime je Miloš Živković Profa, vi gledate još jednu emisiju na kanalu Profa Podcast. Ako to niste do sada uradili, kliknite na subscribe da vidite buduće emisije. Jedna od mojih jako dragih gošći, Valerija Brkljač. Evo, sada nam je ovo neka četvrta ili peta emisija po redu. Većina vas je poznaje, ali za one koji je ne poznaju i koji možda gledaju ovaj video po prvi put, Valerija je hiromant, bavi se hiromantijom već duže 30 godina, a inače je završila svetsku književnost u Beogradu. I Valerija je i pisac i izdala je skoro izdala i svoju petu knjigu po redu, tako da eto, ja ću ostaviti Valerijin sajt dole gde se možete prijaviti za njenu akademiju i ostavit ću i Instagram i Facebook profil, tako da možete i da zapratite. Ispod toga će biti profilne društvene mreže, pa zapratite profu da vidite buduće emisije i buduće objave. Valeri, drago mi je što se ponovo čujemo i vidimo i dobrodošla u emisiju. Bolje te našla i meni je jako drago da te vidim, pogotovo vidim da sve kod tebe lepo ide, a to je najbolja stvar koju može čovjek da očekuje. E, pa baš mi drago, i jeste, upravo si. Lepo sve ide unutra. Spolja, Boga mi, sad imam neke turbulencije, ali u odnosu na pre, recimo, 2, 3, 4, 5 godina, sad to nekako lako sve isfiltriram, ono, ne ulazim u ni u kakve rasprave, ni u kakve svađe, ne. I to, Boga mi, baš lepo ide. Lepo si to primetila. Valeri, evo, ono prvo što bi te ja pitao je, i ono što bi interesovalo svakog od nas običnih ljudića je to da kako će biti ova sad kriza, šta tu sad sve dešava. Imamo u Srbiji to oko litijuma, protesti. Šta misliš o protestima? Je li to pod vođstvom države? Ne sumnjam da su tu izašli zaista nezadovoljni ljudi i treba da se izađe i treba da se pokaže nezadovoljstvo i da nam ne upropaštavaju zemlju, ali da li je to ipak, da li je tu ipak služba uplela prste u samom vođenju tih protesta, jel te, da ne bi to možda otišlo u neku stranu koja službama nije poželjna. To i evo ono što me sve interesuje, ja ću to sad reći, šta bih pitao Valeriju, ta kriza u svetu, imamo ono ubistvo, pokušaj ubistva navodnog Trumpa, šta bi to izazvalo, šta je poenta toga, imamo Svetski ekonomski forum, summit u oktobru, pričaju, bit će nova pandemija, jel? Priča se o tome. Pa pošto Valer ima puno informacija i ima tog i onog znanja pravog, pa eto, zanima me od Valerije da čujemo šta će to biti, kako će biti. Eto, Valeri, kreni od onoga što misliš da je najbitnije da gledalci čuju. Evo, izvoli. Hvala na lepim pitanjima. Mislim da je današnji svet veoma zanimljiv. Nije ni lagan, ali je jako zanimljiv zato što u ovom vremenu mi smo stigli bukvalno direktno u reset. 2019. godine, ne znam koliko je ko ispratio, na G7, one G7, velikih sedam zemalja, su bukvalno na sastanku svom izglasali reset. I banke tih zemalja, tih sedam zemalja, su baš u avgustu 2019. Napravili plan za 20 godina finansijskog udara. Znači, sav ovaj, da kažem, problem koji se javlja u različitim formama danas u svetu, od pandemije preko ekonomskih problema, mikroratova koji čine sastavni deo jednog zapravo velikog rata, sve to zajedno čini deo tog dogovorenog reseta.
mi ulazimo u tu najživlju fazu, tako da i kod nas ove demonstracije, protesti, litijum, obavezna vakcinacija, sve to spada, sve to deo tog miljeja i tog plana. Tako da ono što je meni posebno upalo u oko jeste šta se možda očekuje, ja ne mogu da znam jer nisam bila tamo, ali pretpostavljam po njihovim planovima i onome što oni sami kažu da će raditi, to znači i svetska zdravstvena i forum, svetski ekonomski forum, šta oni kažu, oni imaju u planu i o tome niko bukvalno ne priča da otpuste 500 miliona ljudi. Ja sam se onda pitala, Bože, prvo, da li je moguća ta cifra? Drugo, kako 500 miliona ljudi kada se saberu stanovnici svih zemalja? I onda mi je postalo jasno da bi oni uradili neki veliki reset. Njima je potrebno da naprave neki veliki problem, pošto sve se radi sa manipulacijom. Znači, jedan veliki problem može da bude ako oni usled inflacije koja navodno ne može da se zaustavi, krenu da gase firme da bi postigli šta? Da bi postigli da samo one odabrane firme opstanu, a ove druge da jednostavno njihov kapital se prelije na druga mesta, da se ljudima ne da mogućnost da nađu drugi posao, da se ljudima ne da penzija, jer nema penzionog, o tome govorila ova van der Leyde još godina i godina unazad. Znači, to je jedna kombinovana politika gde ljudima ne preostaje mnogo margine za akciju ako ostaneš bez posla, ako ostaneš bez penzije, ako nemaš mogućnosti da se hraniš nečim, ti si znači direktno ugrožen i direktno zavisiš od ideje, one čuvene ideje, da se dobije neki garantovani prihod, tu taj prihod sad dobija neki smisao, ako znaš da oni planiraju da otpuste toliki broj ljudi. Kapiraš, i sad sve polako dobija neki smisao. E sad, tu je potrebno da se prave različiti mikroratovi, da bi se resursi dobili, da bi se uzurpiralo sve što može da se uzurpira, jer gde je nestabilnost, gde je strah, tu je manipulacija najlakša, to ne treba zaboraviti. I naravno, oni nastoje na taj način da kontrolišu i poziciju i opoziciju. Naime, šta to znači? To znači da oni naprave problem, ali ujedno i preko opozicije ponude rešenje za taj problem. Eto, vidiš kako to sve lepo funkcioniše, kako su oni zamislili, a mi šta imamo tu? Mi imamo mogućnost još uvek manovre. Kako? Pa prvo, zato što nismo u Evropskoj uniji, nismo član Evropske unije. Ne možemo da budemo, jer kako bi nam oteli Kosovo ako bi bili član Evropske unije? Znači, mi moramo na neki drugačiji način da uđemo u taj svet. Kako? Tako što ćemo naše zakone da prilagodimo da bi te firme lakše ušle i lakše nas pljačkale. A preko onog čuvenog popisa stanovništva, odnosno čitaj popisa imovine, saznali su tačno ko šta ima. I svi ti kompjuteri su otišli u Evropsku uniju, tako da je mnogo lakše onda da kad znaš ko šta ima, kako sa čime da raspolažeš. Međutim, mi smo ovako jedan poseban narod, tako da sa nama nije lako i oko nas se posebno brinu. Sa različitih strana i na različite načine. Između ostalog su predvideli da, recimo, dva su zakona, od kojih je jedan obavezna vakcinacija i taj zakon koji je već usvojen kod nas, ali se o tome ne govori, u slučaju naravno neke nove pandemije koja može da bude i ovaj ptičji grip koji se pojavio u Australiji, gde se dešava šta, farmeri koji proizvode jaja su potpuno sprečeni u tom poslu. Zašto? I onda sam se ja razmišljala kakve veze sa ptičji grip, ajde dobro, ima neke veze s kokoškama, međutim ja uvek znam da iza svega toga stoji još nešto. I onda sam provalila
da zapravo žumance od jajeta šta radi? Ono sprečava da onaj čuveni spike protein iz boce da se veže sa našom ćelijom. Aha, znači odmah automatski da ti otvu mogućnost blokiranja boce, odnosno efekata boce. Znači uvek postoji neki razlog. Drugi zakon koji sam čula baš od Slađane Velkov u tvojoj emisiji, da je uvek u slučaju te čuvene pandemije, ako se posumnja da neko ima slučajno COVID, da može da bilo ko iz te službe koji je zadužen za to, a nema veze sa našom državom, nego je deo tog svetskog zdravstvenog miljeja, može da uđe u tvoju kuću i da ti odvede bilo kog člana porodice na neidentifikovanu lokaciju i na neodređeno vreme. Nama je to promaklo. Nama je tako jedna priča promakla. Znači, ne mora tebe niko da zatvori, ali ako ti nemaš ništa, ako si izgubio posao, znači ti si direktno ugrožen jer nemaš da plaćaš osnovne stvari. Šta ćeš onda da radiš? Onda ćeš da se obratiš opštini na kojoj živiš i onda ćeš da zatražiš samo inicijativno da dobiješ naravno taj prihod, obavezni prihod koji će država vrlo rado ti dati. Tako da mi tu ulazimo u jedan, da kažemo, jednu optiku prilično sužavanja sloboda, što bi bilo katastrofalno ukoliko mi na to pristanemo. Zašto? Zato što moramo da se prisetimo da postoje dve najveće industrije na svetu. Jedna je industrija, ratna industrija, a druga je farmakoindustrija. Znači, nema mira u prevodu i nema zdravlja u prevodu. Znači, mir je nemoguć. Jasno, jasno. Da se ljudima ne da penzija i ono, problem, reakcija, rešenje, jel, ono, da se prvo stvori problem, da bi se taj veliki rast uveo, pa da, sve to ima smisla. A naravno, jer sam Trump kao opozicija, ne znam šta bih rekla, sve to zvuči fantastično, kao što i Elon Musk zvuči fantastično, i slobode i sve, i onda bolje, ja uvek kažem, bolje sabereš kao neprijatelj, bolje sabereš na med ovaj muve, i ovaj, tačno znaš ko su oni ključni neprijatelji i njih za tren oka otreseš. Tako i Trump, on ko se zalaže za njega, za mase da se zamlaćuju oko toga, jer i u njegovo vreme su neki čudni zakoni prošli, tako da taj kredibilitet koji bi mogao njemu da se da, generalno ne stoji na dobrim nogama. A na nama je da mi nekako razmislimo šta je bitno za nas. Nama je bitna sloboda, nama je bitno da i mi imamo sredstva koja su nezavisna od drugih, znači da mi raspolažemo sa svojim životom, da možemo da se prehranimo, da možemo da sačuvamo slobodu izbora, znači i slobodu kretanja i svega ostalog. A to može samo da nam omogući šta? Može da nam omogući priroda, odnosno imanje, odnosno resursi koje nastoje da nam otmu na ovaj ili na onaj način. I ta priča o litijumu je samo po meni jedna ovako priča za zamajavanje, zato što postoji nešto mnogo dragocenije od litijuma, koji je inače, mislim, tako totalno jedna glupa priča generalno, zato što tu nema prihoda, ima samo rastura, kako društvene zajednice, tako i životne sredine i trovanja svega ostalog. Da li je moguće da niko nije primetio da postoje dokazi da u tim zonama, baš u zonama gde su predviđene te iskopine, postoji voda zapravo na ne znam tačno kojoj dubini koja je toliko čista da bismo mi na milione i milione kubika na dan mogli da bukvalno ponudimo svetu, a mi bismo to dali za 1 milijardu, na primjer. Pa lepo ćemo da izvadimo iz našeg džepa i da vratimo mi taj dug, ali je to naše. A da se nađe ko se zadužio bez pitanja. Jer negde ti koji predstavljaju nas, oni ne mogu da budu protiv nas.
Znači, ne može da postoji ta logika ni zbog straha, ni iz kog razloga, ali postoji jedan mali problem. Mi imamo problem u toliko što je kod nas razvijen taj mentalitet robovskog ponašanja. Mi trčimo da imamo komfor, komfor je ubio više ljudi no i jedan rat. Znači, mi trčimo da radimo negdje, onda pa kad stigne penzija, onda ćemo da živimo i da pravimo šta smo hteli, zamislili. Umjesto da radimo za sebe ili eventualno sa drugima, ali nikada za druge. Vidjet ćeš, profo, jednog lepog dana kako će ova moja teza da se potvrdi, jer ja to znam. Jedini način za slobodu jeste ako ti lično imaš resurse. Mi imamo dve vrste resursa. One nasleđene, znači DNK resurse, i imamo resurse koji su prirodni, znači taj naš odnos, interakcija sa prirodom, od koje mi direktno zavisimo, jer potpadamo kako priroda, tako i mi, potpadamo pod te zakone prirode. Znači, oni su nepromenjivi. Prema tome, ne može da bude sad da mi nekakvu realnost pravimo, a ona ne stoji ni na kakvim nogama. Znači, to su nekakvi pusti snovi, a inače sve kod njih to povezano. Pa tako i ta boca i to sve, taj mRNA koji zapravo šta radi, čemu to služi. Nikad se niko ne pita šta je u pozadini te boce. U pozadini te boce setit ćeš se da je Yuval Harari govorio o tome da može da se hakuje DNK. Ok, to je baš fino sa njegove strane. Ali o čemu se radi u tom DNK? Radi se u stvari o softveru života. Oni bi da hakuju softver života i njima je neophodno da, kao što ja sam objavila evo u storijima mojim, gde na tom forumu se kaže naš cilj nije vakcinacija, nego naš cilj je da vakcinišemo ceo svet. Znači, njih ne zanima da ti proizvede nešto što će da ti pomogne, da ti reši bolest, jer smo skapirali da to nije istina. Nego, postoji drugi razlog, a taj drugi razlog je znači da se dođe do čega u taj softver. Kako da kažem, svi naši organi su napravljeni od ćelija, a u svakoj ćeliji se nalazi taj čuveni mRNA, taj messenger koji u stvari prenosi zapravo kritične informacije ćeliji i određuje šta će koja ćelija da radi. I sad, ako mi to unesemo u telo, onda neko spolja naređuje ćeliji šta će ta ćelija da radi. Znači, genetski nas modifikuje, kao što je postoji genetski modifikovana hrana. Znači, to je jedan projekat o totalnom izopštenju čoveka iz prirode, projekat o hakovanju, znači, softvera života, o tome da čovek postane genetski modifikovano biće, znači, nikada više autentično stvorenje, a osnova, znači, i hrišćanstva jeste ta bogolikost čoveka. Znači, cilj Boga je da svaki čovek bude kao Bog. Znači, da bude jedinstven, unikatan, autentičan i da ima određen sistem vrednosti. A mi smo svedoci da taj sistem vrednosti apsolutno je prva stvar koja je napadnula. Nema sistema vrednosti. Može i ne mora. Sve ti je relativno danas. Može nešto da bude naoko i dobro, može da bude i loše, kao što je pozicija i opozicija. Niko uopšte više ne znaš ko tu šta priča i ko tu šta stvarno misli, jer nemaš dokaza, jer smo videli one preletače sa jedne strane na drugu milion puta. A znači, mi nemamo sigurnost ni u šta po tom pitanju da bismo rekli, e, ovo je tako, stavit ću ruku u vatru i to je stvarno tako i to će da bude. To ne postoji. Znači, to je priča za naivne. Znači, mi ne smemo da dozvolimo u stvari da mi postanemo genetski modifikovano biće. I to je u stvari suština cele priče. Znači, to znači da mi nećemo više biti nikada ono što jesmo po Božjoj kreaciji. Šta oni zapravo traže? Znaš li šta oni traže? Oni traže gen besmrtnosti. Zato im treba u celom svetu da nađu sve redom.
znači da dođu do svih bića da bi našli, jer svakako u nekom je ostao taj gen. Gen bez. A ko to traži? Pa onaj ko se plaši da umre, jel? Pa normalno. Zato što ljudi uopšte nisu svesni, oni koji nemaju veru, oni koji nemaju sistem vrednosti, oni ne mogu da skapiraju zakon prirode kako gore, tako dole. Oni ne znaju šta je to. A gore i dole su zapravo relativan pojam, zato što ako idemo kroz čoveka, odnosno kroz gene, mi imamo hologram, mi imamo taj, nazovimo ga etar za bolje razumevanje. Znači, on je i iz čoveka kada ideš i ako ideš iz prirode. Znači, to je ono što ljudi koji ne veruju ne mogu da dosegnu. Njima je nepojmljivo, iako se zna da je energija neuništiva, njima je nepojmljivo da oni sad mogu da transcendiraju iz jedne forme u drugu promenom kvaliteta te forme kroz određen istek trajanja tog bića. Ali tu je neophodno da čovek, znači, ispuni ono što je ljudsko trojstvo. A to je u stvari ono što je na dlanu zapisano. Ja sam tako došla do toga. Mi imamo liniju tela, imamo liniju glave, imamo liniju srca. To su u pasivnom stanju naši resursi. U aktivnom stanju to je linija života, linija uma i linija emocija. I gledaj samo, ovo bi bio takozvani ego, naš palac. I tu ti je Venerin breg koji je u stvari telo. A telo šta je? Telo je u stvari svest. Znači, bez tela nema svesti, ti moraš aktivno da učestvuješ u vlastitom životu. Ti ne možeš da budeš u konforu i da samo kroz misli dosegneš nešto. Ti moraš to fizički da postigneš. Znači, mora da postoji to vlasništvo nad energijom kojom ti upravljaš. Jer ako ne upravljaš, ti upravljaće neko drugi tom tvojom energijom. Kao što upravljaju? Programirali ljude? Čovek trampi. Čovek trampi za komoditet, trampi svoj život, trampi svoje zdravlje da bi radio za druge, ne veruje da može on sam. Otuda sam ja na osnovu tih saznanja kroz hiromantiju podigla taj kurs Najbolja verzija sebe. I evo nakon godinu dana ta grupa od 142 čoveka, 60 njih se odlučilo da podigne vlastiti biznis. I ja sam rešila da napravim jedan sajam. Nadam se da ću svakako moći u Beogradu, ako budem ikako mogla i u Nišu i u Novom Sadu, da dođemo i da predstavim ja te ljude, oni sami sebe zapravo da predstavi i da pokažu knjige koje su objavili, koje ću im ja objaviti zato što imam svoje izdavačko preduzeće, kao prva žena izdavač na Balkanu, by the way, što bi rekli braća Englezi, jel? Jer sam u ono vreme kad se krenulo ka biznisu, odnosno otvaranju, ka kapitalizmu, mogao si da otvoriš svoju firmu. Ja sam se zaletela odmah, studirala svetsku književnost, pa šta će drugo da nego da otvorim izdavačko preduzeće. E, to znači verovati u ono iskonsko ja koje čovek nosi u sebi, koje je bogoliko biće. Znači, ne može da se identifikuje sa egom, jer ego mora da radi. Ego mora da uđe na teren, mora na Venerin breg i to je linija tela koja je granica ako si pasivan. Linija života, ako uđeš u aktivno stanje, ti živi život. Znači, živiš za sebe ili živiš za druge. A linija glave, odnosno linija uma, kada si u aktivnom stanju, to znači ti moraš da imaš neki plan za sebe. Ako nemaš za sebe, imaće ga neko drugi za tebe. Jer šta se radi? Kad ti radiš za veliku kompaniju, ti hraniš, ti kljukaš gusku, tvoja energija ide za njih, a oni sa tim istim novcem koji dobiju od tvoje životne energije, posle će da dođu kod tebe dok si ti kod njih i da kupe tvoju zemlju i tvoje resurse. A zar ne? A tako je, tako je. Valeri, znači, ti misliš isto, sad preći ćemo na ovaj deo koji je meni interesantniji i koji mene u suštini zanima. Preći ćemo i na hiromantiju i na duhovnost i tako, i na ono kako ti radiš sa ljudima. A zanima me, evo samo još ovo, ovi protesti, to misliš da je to definitivno trošenje energije ni za šta, evo? Pa ovako, sve je dvostruko danas. Zapravo, sa jedne strane to može da postane beskorisno. Međutim,
Vrlo je korisno da smo mi njima pokazali da mi nismo glupi. Znači da ne mogu da nas šaltaju. Opasnost stoji samo tamo gde se ta energija ulije u već postojeći onaj odgovor koji su oni spremili kao opoziciju. Znači čovek po meni bi trebalo svako od nas da radi i da se poveže ponovo u community, odnosno u zajednicu koja je zdrava, gde se ljudi koji su pozitivni i koji žele nešto da urade, potrude, kao što su se potrudili, recimo, kakva logika, evo sad ću dati primer, kakve ima logike u jednoj zdravoj zajednici da imaš hraniteljsku porodicu, a da ne daš te pare nekome koje je u tegobi, jer ne može trenutno da nađe posao, i da mu daš te pare dok se on ne prekvalifikuje i da zadrži svoj porodični nukleus, ili kakva je logika da onaj koji je napasnik ne bude izolovan, nego bude izolovana žrtva ili žrtve, kao što su supruga i deca ili stara lica ili nemoćna lica, kogod ta ona bila, i ona ide u sigurne kuće, a ne ide onaj koji je zapravo napasnik i nasilnik. E, to je to. Razumeš, mi moramo da činimo da se povežemo jedni sa drugima, i po meni, znaš onaj naš znak, odnosno simbol, odnosno naš grb? Koji se psi bune zato što neko steče dana. Milice, Avrame, Beo, mesto, ajde bando. Ajde, brzo. Znači, ovo je kratko, kratak prekid, pošto oni ne vole ovde da se smeta dok ja radim, jel? I onda... Pa neka, pa šta ima veze? Neću ovo iseći, neka ide, šta ima veze? Dobro, dobro, okej, okay, nema problema. Ma da. Valeri, evo ovako, Trump, da, to već si pomenula to, a to da. Njegovo pokušaj tog atentata i to, misliš da je baš ono sve iscenirano, jel? Ne verujem da je iscenirano. Ja mislim da oni se malo zabavljaju sa nama. Oni imaju porodice gde svaka porodica tipuje na nekoga, kao u kladionici. I onda oni se lepo zabave da oni teraju i zaberu neke svoje predstavnike i guraju svoje ideje. I ako nečija ideja prevagne, onda oni imaju pravo da tu svoju ideju teraju dok ovi drugi ih ne prešišaju nekom svojom idejom. Ali svi idu u istom pravcu. Ja mislim da je više tako, jer nema logike kad pogledaš da se uvek završi tako da mi uvek nekako plovimo ka negativi. Znači, neko bi trebalo i sa jedne i sa druge strane i sa pozicije i opozicije da radi nekako u istom pravcu, uz kratke predake, jer oni probaju, recimo imaju neku drugu ideju i sad oni probaju da pokažu da ta njihova ideja je bolja od ideje onih drugih. Oni se negde takmiče u tome čija će ideja da prevagne, i onda neki period vremena, kao što recimo, znaš odakle mi ta ideja o tome? Od bivšeg direktora banke JOR. On je čovjek pričao kako su na tim odgovornim mestima te porodice koje vode zapravo celu tu igranku, da su oni bili rešili da ponude ljudima da mogu da putuju, da imaju vlasništvo, da žive komotno, ne bi li se suzbio broj novorođenih. Međutim, kad su oni videli ne samo to, da se nije suzbio broj novorođenih, nego da i ovi što su stariji žive još duže, onda su oni rekli, je sad ta ideja više ne važi. To je znači rekao neko ko je vodio banku Jora, ne Valerija. Razumeš? Otuda meni ta ideja, znači tu mora da se oni silno zabavljaju na naš račun kao bića koji nemaju svest o sebi, o vrednosti, o tom božanskom, tom zalogu u koji je u nama. Mi uopšte nemamo svest koliko smo bogati, koliko vredi ta zemlja koju mi imamo. Mi to sve nekako bagatelišemo. Ja stalno kažem, zamisli, molim te, kada se priča kad hoćeš nekog da uvrediš, ti mu kaže seljak, seljačina. A recimo, ja sam bila svedok u Italiji da
da, gde sam prolazila stalno, pa prođeš pored Invernicija, oni imaju sir, i ideš do Galbanije, oni sabiraju od lokalnih mlekara mleko i prave sir. I znači tu na ćošku je bio jedan lik koga sam gledala danima, ima pick-up i ima Ferrari. I onda ti njega vidiš, ulazi u tu kućicu, tipa mala letnja kujnica, i tu ima štale sa desne strane, a sa leve strane mu je vila. I onda ga vidim ja kako on ulazi tamo i lepo čovek presvlači se, ulazi, sređuje krave, pušta i muziku, čisti balegu, sam radi, ne znam koliko je moglo bude, no 40 krava. I onda lepo čovek vraća se, ide, tušira se, preslači se i seda u svoj Ferrari, odlazi na žur. I to ti je seljak, seljačina. A, mislim, koliko su nas izdresirali kroz tu Jugoslaviju, dajući nam samo jedan mali, mali deo, malu jednu nagradu, gde smo mi eto živeli u miru, za koji smo mi znali, jer smo kao narod živeli 2000 godina u miru, pa nam to nije teško palo, ali kroz Vinču govorim. A zamisli sad, ti dođeš do toga da u stvari kroz tu Titovu Jugoslaviju, gde smo imali neke benefite, ti benefiti su grdno plaćeni. Mi smo kao narod platili za te benefite. Znaš, jer je kompletno nihilizovan, znači poništen jedan narod na uštrb interesa tog nekog projekta. I gde se sve živelo u miru, tako što smo mi ćutali kao zaliveni. Znači, ali to je bio lumpen proletarijat. Gde je fora tu? Fora je u tome šta je lumpen proletarijat. To su ti oni najniži u lestvici ekonomskoj. Ali ovi, to je proletarijat. A lumpen proletarijat, to su one još i neznalice, one totalni debilana. Znači, njima je dato da vladaju, da ubijaju, da skidaju. Znači, onim najgorim elementima je dato da oni naprave čistku. A ovi drugi su, naravno, svi bili fini. Kapiraš? I onda, kao što su oni naši piloti, pravimo mi posebnu srpsku flotu u odeljaku avijaciji. Dođe njih koliko? 72, ne mogu da se setim. Sad oni sve žicama odvedu u neko selo u Vojvodini i sve do jednog pobiju. E, to nije onda ta Jugoslavija i takva kad ti nju pogledaš iz tog ugla. Znači, dok smo pravili komotno drugima, to je i sad bi bilo dobro da smo mi komotni drugima, tako da ne mislimo da nas nema, da nemamo svest o tome. Ali nije stvar u nacionalizmu, stvar je u tradiciji, u bogatstvu, u tome što smo mi kroz istoriju i kroz vekove proneli kako genetski, znači kroz to genetsko obilje, kako kroz prirodu i našu vezu sa prirodom, tako i kroz kulturu, a sa kulturom smo stvorili i civilizaciju. Znači, nismo mi mači i kašalj, pa da mi sad se stidimo što smo negde napravili neku grešku, kao da smo mi sveci koji hodaju zemljom. Znači, mi imamo jedno, pogledaj muziku, pogledaj narodnu nošnju, pogledaj artefakte koje mi imamo. Ja mogu jednom slikom da dokažem taj kontinuitet koji je nama zabranjen, sve to posklanjeno, ti ne možeš da vidiš to. To je zabranjeno nama. Imaš figurinu Kličevca, nalazi se u Vatikanu, uopšte nije nestala, nije srušena, odnosno polomljena u bombardovanju. Znači, ona se nalazi ta figurina se nalazi u Vatikanu. I imaš na njoj znak sunca, koji jednako imaš i na ikoni majke Bogorodice Mlekopita Telnice, na njenom reveru isti takav potpuno identičan znak. Na primjer, da ne idem dalje, eto taj jedan od znači koji označava sunce. Šta ti je sunce? Pa sunce ti je osnova za život. Svetlo ti je osnova za život. A šta je tek tu prof osnova za život? Pa voda. Koja svetlo prolazi, prelama se u vodi, pamti, voda pamti. I ta voda koja je ispod tamo gde su planirali litijum, to je naša memorija, oni hoće jednostavno da nas zatru. I naša ocila u našem grbu su zapravo poruka Boga
nama ovom vremenu da budemo složni. Nama je to stiglo do nas danas da bismo mi bili složni. A ja tu mislim na sve Slovene, ne samo Srbe. Jer oni ako ne žele da budu zajedno sa nama, zato što su ljubomorni ili nešto smeta ili jednostavno su tako naučeni, ja tu ne mogu da pomognem, ali da sačuvaju svoje genetsko poreklo, da sačuvaju tu jedinstvenost, unikatnost i autentičnost, neophodno je da budemo svi složni. Pa ko je složan, dobro je, ko nije, izabrao je da ide tuđim putem. Snosiće odgovornost za to. Ko zna šta će se sa njim desiti nakon, recimo, kada završi svoje putovanje kroz ovo vreme. Jer ovde nije kraj. Čovek je negde besmrtan, po mom uverenju, ali ne da ga dobiješ na tanjiru tako što ćeš da ležiš ispred TV-a i gledaš koje kakve gluposti. Znači, ti moraš da se izboriš, da ostvariš ono što ti je Bog dao kao jedinstvenu poruku, znači da ti kao autentično biće podigneš sebe i da ostaviš iza sebe važan trag za tvoju zajednicu i da ta zajednica tka dalje zahvaljujući tvom doprinosu. Sam čovek malo šta može da uradi, ali ako se opredeli da ono što ima, pa i u biznisu kad hoćeš nešto, nećeš to sam sebi da prodeš, nego drugima, je li tako? A novac je energija. I tu su nas učili, onako prevarili grdno da je novac zlo, da je ovo ono, pa smo krenuli gde ne treba. Moramo malo više da uđemo u te resurse naše i da se tih znanja više dokopamo i da se bavimo nečim vrednim kao što je recimo digitala danas koju nam pljuju zato da ne bismo mi bili pismeni pa da nas ovi ne bi vozali, pa da digitalni novac nam bude sa ograničenjem, potrošit ćeš toliko u okviru tog, jer ako nemaš posao, šta možeš drugo nego da ti odrede, zar ne? Kad ćeš da jedeš, koliko ćeš da jedeš i šta ćeš da radiš? Sve su oni to lepo smislili. Ma slažem se, apsolutno. Evo, Valeri, još ovo pitanje, samo, mislim, nije ovo geopolitičko pitanje, zašto nije? Pa zato što, možda tako zvuči, ali ja volim da čujem samo suštinske odgovore i postavljam pitanja na te suštinske teme, zato što ovaj podcast prate dosta ti ljudi koji rade sa strane, koji razmišljaju o tome da idu negde, da se zaposle, u potrezi za boljim životom i tako. Iran, Irak, ok, geopolitičko pitanje. Sad će tu možda da šibne malo jači rat, ali onda to može stvoriti dalje veće konflikte da se to razbukti, ta mržnja između hrišćana i muslimana i hrišćana i jevreja, između jevreja i muslimana isto. I onda će bi to moglo da otvori nova žarišta, onda to još jedan dodatni rat, pa još jedna eventualna ta pandemija o kojoj smo pričali, pa da to stvori još veću finansijsku krizu. I zato tebe sad pitam u tom smislu, kako i gde se usmeravati? Da li ne treba baš praviti dugoročne planove za rad, recimo u Nemačkoj, dosta naših medicinara i ovih što čuvaju njihove tamo deki, baki, preslače ih, su otišli pa rade tamo. Naši kamionđe otišli rade u Americi, pa i sad u zapadnoj Evropi ima puno tih naših vozača, razvoze poštu, voze kamione. Šta misliš o tome? Vredi li to praviti te neke dugoročne planove ili ne vredi i da se mi recimo tu možda bolje oslonimo na ovo ovde što imamo, iako je nižeg standarda, iako nije ovde sve tako bajno, ali da će možda ovde biti neko bolje vreme, mislim, da će biti, se živeti bolje u odnosu na zapad, gde se sad odlazi. Ovako, po meni, mi već živimo bolje nego što je na zapadu. To je moje lično mišljenje. Zašto? Pa zato što kod nas možeš da izađeš i u kafić, možeš da sedneš, da pozoveš nekoga više puta, da sa njim popričaš, čak i ako ga ne znaš, a na zapadu, Boga mi, nema da ga pozoveš niti jedan put ako ga ne znaš i ako ti nije u agendi, ako on nema neki interes i u odnosu na tebe.
to ćeš teško da doživiš. Znači, mora da postoji neki interes da bi ti bio u nekoj komunikaciji sa nekim, da si nekome iz nekog razloga potreban, pa onda i ti možeš da računaš donekle na tu osobu. Znači, da zaboravimo mi tu bajku o tome. Drugo, kada ti platiš tamo sve ono što treba da platiš, ako hoćeš da živiš normalno, tebi faktički podigne se standard, ali taj nivo života u stvari ti se podigne, kvalitet života donekle, ali ne i odnekle, jer ti u stvari to što živiš i u stvari samo hraniš tu mašinu koja treba da čini, da da, pruži kvalitet njihovom interesu. A tvoj interes je taj novac sa kojim ćeš ti jednog dana doći i kupiti neku kućicu na selu jer ju je neko od tvojih prodao već. Mislim, to je totalno van pameti. Mi treba da živimo ovaj život sada i ovde. Znači, moja ideja je da mi treba da živimo od vlastitog znanja. Pa nije samo svet Evropa, nije samo to na šta su nas naučili. Pa nije samo svet da odeš u Ameriku ili da odeš u Kanadu. Imamo mi i Rusiju, imamo i Kinu i sve ostale zemlje, na primjer, koji imaju taj neki model koji se negde tom ljudskošću, da kažem, približava. Pa nije samo poenta u tome da imaš firmirane patike i imaš firmirane patike i onda kad te izbace s posla, šta ćeš sa tim firmiranim patikama? Možda ćeš čak pokušati da ih prodaš. Ali ako recimo tamo ostaneš bez posla, a da bi se vratio moraš da imaš sve pelcove koje ti kažu, šta ćeš onda? Ili ako hoćeš da ostaneš tamo pa da radiš, imaš besplatan smeštaj i hranu, ali nemaš ništa više. Mislim, to su naoko teorije, znaš, ali ako su oni namerili, kao što postoji velika verovatnoća, da otpuste 500 miliona ljudi, ja ne znam da li imamo svest o tome koliko je to ljudi. To je faktički cela Evropa, Amerika. Amerika je već ušla u Južnu Ameriku da bi njihove resurse, naravno, krala, jer oni u stvari, taj sistem je u stvari takav da on živi zapravo, jede resurse. Što ljude, što zemlju i prirodna bogatstva. Znači, to je jedan izvitopereni način postojanja gde nema empatije. Nema osjećaja za drugo biće, za čoveka. Znači, čovek je tu samo sredstvo. Znači, nije cilj. Nema tu interesa da te neko izleči. Zašto bi onda dve najveće industrije bila industrija rata i farmakoindustrija? Gde je logika? Znači, ako je industrija rata najveća industrija na svetu, znači negde mora stalno da se ratuje. Ne bi postojala, ne bi bila najveća. Pa niko nije toliko glup. Što bih ja mrzela Hrvate, Šiptar ili koga bilo, ako bi bilo mira i ako bismo se mi trošili resurse da se bolje razumemo i da živimo u nekakvim dobrim odnosima, kvalitetnim ljudskim odnosima, sa nekim kvalitetima koje svako od nas ima i da se ulaže u čovek. Ne, ovde je osnova samo malo. Neko je pozvonio telefon. Pa ste isključilo. Dobro, dobro, evo sad se čujemo se, vidimo se. Posljednje ono o čemu si pričala, da mi već živimo ovde bolje nego na zapadu i ono, pa dobro, prilično si završila u suštini tu. Pa da ti kažem, ima logike u tome da zaista mi zaista živimo bolje nego na zapadu zato što raspolažemo vlastitim vremenom na ovaj ili na onaj način. Slobodni smo. Ajde samo to da kažem, ne mora drugo da bude. Može. Idemo na sledeće pitanje, evo? Može. Dobro. Pa, ajmo malo da čujemo šta se sad događa. Ti si o tome dosta pričala. Naš prvi intervju je bio ono, otkinuo je. Jer si, pa taj prvi u suštini bio najbolji, jer smo pričali o onome što i mene najviše zanimalo i publiku, a to je hiromantija ta kojom se baviš. Pa evo da se sad tu ne bi nešto previše ponavljali, ali bih ja volao opet da čujem neke pojedinosti, evo nešto novo iz rada sa klijentima, neko novo iskustvo, neko tvoje novo, tvoj neki novi uvid, tako eto, nešto što je interesantno. Pa ovako, da ti kažem, jako puno zanimljivih ljudi imamo. Kroz analize dlana ja sam shvatila da smo mi prebogati.
Znači, toliko bogatstvo imamo. To je apsolutno nepojmljivo. I onda shvatam u stvari, znaš, dobiješ odmah odgovor zašto nas mrze. Znači, toliko dobrog u nama ima, kvalitetnog, a samo se pokazuje ono negativno. Insistira se na najgorem, predstavljamo se što gore može biti. Tako da, u tom smislu i pobjeda Novaka Đokovića pada u drugi plan, zato što dolazi do izražaja taj aspekt da šta sad mi imamo od toga. Kao to je igranje jednih protiv drugih. Ali na ovom stadijumu razvoja mi igramo konkurentske igre. Mi igramo jedni protiv drugih. I ceo rad se na kraju krajeva, ako hoćeš, bazira na tom principu. Kao što i recimo Jokić i sve ostalo. Ali šta je tu bitno? Tu je bitan taj fizički moment koji otvara pitanje resursa koje mi imamo, znanja, sposobnosti, mogućnosti, neverovatnog tog superioriteta u odnosu na druge. E to je ono što recimo smeta. Koliko je nas malo šačica, pa evo ti ga Novak Đoković sve živo počistio. Pa evo ti Jokić. I još nije ni uzor, fizički uzor nekog koji je atleta. A da ne govorim sad svi drugi od skakača u vis, od skakača u dalj, i ne samo to, matematičari, gimnazije i sve ostalo, jezik, pobede svuda redom. Znači, nešto drugo je u pitanju, ali hajde da mi ne očekujemo stalno da nam drugi neko pruži tanjir, a mi onda da ga hasamo u zamenu za nešto. Hajde da mi pravimo, dragi Miloš, ajde da mi pravimo sami biznise i da ih podižemo na bazi vlastitog znanja. E to je ono što sam se ja zainatila da pokažem i dokažem da mi možemo. Čovek iz Kanade napravio je projekat za kako da postaneš svestan sebe i svojih sposobnosti, da prevaziđeš taj osjećaj manje vrednosti. Imamo knjigu, imamo kurs. Imamo ženu ovde koja ima farmu na Kosmaju. Kako da imaće kurs kako da podigneš i ti sam domaćinstvo. Uspešna, super uspešna žena i cela porodica. Imamo onda druge. Zaista ne znam šta je sa ovim ljudima. Znači, dragi Miloše, kod mene je proradio taj inat da ja pokažem da mi imamo dovoljno znanja, dovoljno sposobnosti da iskoristimo digitalnu revoluciju, da uđemo u biznis i da živimo od tog biznisa. Znači, da mi to možemo. Zašto bismo mi radili za drugi? Zato što nas je neko uverio da kako ovde nije lepo. Pa mislim, gde god čovek da ode, ne zna se šta je lepše, u kom delu. I mi bismo sad to sve da rasprodamo, da bismo imali modele života nekoga ko nije ni postojao ni u ideji kada su naši bili imali civilizaciju. Zašto bismo mi se spuštali ispod nekoga ko nije ni, da kažem, ni, ne može ni cipele da nam dreši. Ne želim da izgledam superiorno, ali jednostavno mi imamo takav kulturni prtljag, da tako kažem. A oni imaju samo onaj fizički prtljag. Znači, mi imamo jedan civilizacijski prtljag, ali ako mi njega bagatelišemo i prodajemo drugima bud zašto, onda mi nismo dostojni naslednici toga što su nam naši preci ostavili. Zašto? Zato što nam je izmenjena svest. Izmenjena je delovanjem, korumpiranjem, potplaćivanjem, milom, silom, bombardovanjem, uveravanjem, kako smo mi ovakvi, onakvi, oni, Bog zna kako divni. Nevolja je samo ta što nije kod nas ta industrija ratna na prvom mestu, nego kod njih, a mi krivi. Kapiraš kako se to lepo izvitoperi i onda mi krivi, a ono, znaš, onaj čuveni vic ko je nešto uradio, ko je čuo. Ete tako, ispado smo mi krivi za nešto što su oni uradili, ali ajde, nećemo o tome. Bitno je da smo mi ovim protestima pokazali da smo mi pametni, da nismo toliko naivni i da ne mogu toliko sa nama. E sada, poenta kako je da se rešimo belaja i da te zakone koji štete nama promenimo, da ako treba napravimo referendum i da kažemo vraćamo milijardu, mi sami, vi ne možete. Ili da nam kažete ko je papire napolje, da vidimo ko je to primio te pare. Ako vi niste, onda ćete sigurno nama dati,
te papire na uvid, jel tako? A svako od nas, evo ja ću prva da prodam šta god, imam i auto i šta god, i da dam prilog svoj tome. Ne možeš da me zezaš. Znači, to je poenta. Znači, mi možemo, ali je pitanje svesti da li mi to hoćemo. Pa hoćeš i komoditet i ovo, pa kad te posle snađe da dobiješ određen prihod, a da zapravo nemaš ništa i da budeš srećan što to imaš, tako su oni smislili ono, nećeš imati ništa, bit ćeš srećan. Lepo su oni to sve smislili, kao što sam ja ovo lepo, fino izložila, i to je njima cilj. A što bismo mi to radili? Za čije babe zdravlje? Kad možemo mi da uradimo. Lepo nam na dlanovima piše. Ja sam rešila, vidiš, ima jedan momak koji se zove Lazar Belošević, do kojeg sam ja došla upravo tako preko analize dlana. Ne njegovih direktno, ali kad sam videla njegove dlanove i kad sam čula njegovu priču, nećeš verovati, to je najjači čovek na svetu. On diže do 400 kilograma. Zadnji mu je, znači, zvanični rekord 387, čini mi se. Znaš, ono, sagne se i podigne do pojasa. On je nezvanično na jednom takmičenju digao do 400 kilograma. I sada imaš u Las Vegasu u oktobru 60-godišnjicu tog Olimpija pro powerliftinga. On je mukica svuda išao da traži da mu neko pomogne, da može da plati kartu, tamo ti je obavezan hotel uz kartu, znaš već kako oni to sve aranžiraju. Ja kažem, pa evo, ja sam planirala u oktobru da napravim novu, najbolju verziju sebe, automatizovanu, koja će biti svima dostupna. Ja, evo, 33 čoveka, ako se upišu, sve pare idu tebi. Kako? Ne ide kod mene para, nego lepo dam tvoj račun i ti mi kažeš taj i taj je platio, ja ga direktno pustim u kurs. Znači, nema pare, ja ne vidim. Kod njega direktno 33 čoveka da bi on mogao da ode na to takmičenje. E, a ja ću onda da se snalazim, ponovo ću da krenem da radim analize, ali ovog puta sam razmišljala, pošto sam rekla neću da radim, ali evo moram sad, hoću da pomognem Lazaru da postane najbolji na svetu, znači ujedno ne samo najjači čovjek na svetu, nego i najjači Srbin na svetu, zašto da ne, eto i u toj, da kažem, konkurenciji. Rekla sam samo i sebi, ok, ako ću da radim analizu dlana, daću ljudima ko naravno odluči da radi analizu još jednu besplatno, ali za partnera, partnerku, čerku, sina, babu, dedu, znači za nekog do koga im je stalo. Znači umesto jedne imaće dve analize. Po izboru ne može neko deseti, ali mora da bude ili partner, suprug, supruga, deca, babe, dede, kogod. Eto. Tako da, jako je važno da mi, kako da kažem, ne nasjedamo na to kreiranje realnosti po meri onoga koji ima svoje interese. Mi moramo da imamo naše interese i da tu realnost mi pravimo. A to znači da mi gradimo našu realnost. Ne treba da se plašimo nikoga do Boga. Nikoga ne treba da se plašimo. To je sve sitna riba za nas. Oni rade svoj posao. Šta ja imam da se bavim njima? Ja pazim šta oni rade, ali se ne bavim njima u smislu idem ja sad pa ne znam, imam da kažem ovo ono. Ne, ja ću to vreme da trošim, da pomognem, da podigne, da se drugi podignu. Jer ako podigneš druge, podići ćeš i sebe. Znači, nama je bitno da naša zajednica pretekne. Jer velika je opasnost. Neće biti penzija. Znaš zašto ja to pričam? Neće biti penzijer. Za penziju ti je potrebno da tri čoveka barem rade za tebe. A sad smo na jednom i ne pola, ali manje od pola čoveka. Pa nema šanse da imaš penziju. A ovi agendaši, oni su zamislili da do, znači, 19. plan im je bio 20 godina. Da naprave taj finansijski kolaps, odnosno res. I da otpuste tih 500 miliona ljudi. Da li će to uraditi? Da li će oni uspeti to da urade? Vreme će pokazati. Ali neophodan im je nekakav udar da bi mogli ljude do te mere da preplaše da oni ipak pristanu na to što rade. Ali eto, vidiš, ima logike ako otpustiš toliki broj ljudi, oni moraju da sednu na rudu i da prihvate taj obavezni prihod.
i normalno onda ide automatski i novac da ti je digitalni, automatski da je racionalizovan, ima, možeš toliko toga, možeš ovoliko ovoga, 15-minutni gradovi postaju logika, jer oni neće da ti daju pare za benzin. A? Sve se uklapa. Pa da, ma da. Nažalost ide se u tom smeru. Valeri, evo ovako nešto malo drugačije. Da li si možda čula za Slađanu sa komando? Jao, zvuči mi poznato. Bila jedna devojka, žena, mlada žena, kod mene je gostovala i pričala šta joj se desilo u životu. I sad pričala je kako je umrla dva puta, umirala i vratila se. I jedan od ta dva puta kada je umrla, eto ono, zanimljivo za tebe, kao hiromanta, šta je se desilo? Pa ne, nestale su i sve linije. Sve crtice sa dlanova su i nestale. I kažem, kako nestale? Pa kako je bilo? Gube se, gube se. A kaže, bilo je, nije bilo ničega, kaže, bukao, ne znam, kao, znaš, ništa, da. Glatko. Gubi se i zapis. onda, i onda su vremenom, sad, da ne lupim, ali kroz nekoliko dana počelo da se pojavi, i pojavilo se opet. Ja kažem, jesi li išla kod hiromanta nekog prethodno i posle, znaš, nije u suštini, da bi se videla ta razlika, promjena sudbine i svega ostalo, znaš, i karakter i sudbinu. Pa, nažalost, nije. To ono što bi mene baš zanimalo, evo, recimo, šta se evo, to ja sad mogu desilo. Da ti kažem, Ali, jedna evo, od da, da. studentkinja je imala prilike to da vidi kod jednog od svojih klijenata o kojem vodi računa u Nemačkoj, i pošto studira kod mene hiromantiju i hirologiju, a to je nadgradnja hiromantije, nešto što sam ja ustanovila, i ona je, znajući to, ona je meni rekla, ja, nije mi palo na pamet da to fotografišem, on je krenuo da umire i vidim da mu se brišu linije na dlanu. I onda mu je, dali su mu te adekvatne lekove, support, podršku, i on se vratio. I te linije su ojačale. Znači, vidiš, linije se ne brišu kada umireš i umreš i odeš. Pa se ne brišu. Ali kad se vraćaš, čekaj. Znači, nešto se tu promeni na nivou duše. Da, neki kažu kao linije se brišu na dlanu, ima slučaj možda tako da neko tvrdi. Međutim, to nije istina. Onda da je to istina, onda bi nam tražili svako malo da idemo ponovo da ostavljamo otiske. Pa da. Ali zanimljivi su dlanovi, znaš, meni su dlanovi pokazali nešto, to može biti zanimljivo tebi i tvojim gledaocima, pratiocima. Imaš nekoliko vrsta ljudi. Imaš više vrsta ljudi. To vidiš po dlanovima, ja? Tako je. I njihovi dlanovi su različiti. Juče Koja sam baš sam ja imala vrsta? Priliku. Jeste, kod tebe ima svašta nešto. Imaćeš, menjaćeš nešto što se tiče tvog, evo sad svi mogu da vide kako ti je ova linija u sredini, znači oko palca ide na dole linija, to je linija tela. Onda zajedno sa njom po sredini dlana ide jedna linija koja se račva i od ozdo se vidi jedna linija koja je seče i plus druga koja ide na V. Ova desna gledaocima je linija sudbine, ova leva je linija sunca. I one se zaustavljaju na toj posljednjoj liniji ispod prstiju, koja je linija srca, odnosno linija emocija. Ali ono što može da se tu vidi, ti imaš odozdo, ako podigneš malo dlan, vidiš da tvoja linija života ima dva pravca, odozdo i odozgo. Znači, tebi je sudbinski pisano da učiniš mnogo dobra za druge, a pogotovo se to vidi ako podigneš još malo dlan, ovde, ovaj deo, bukvalno vidi se da imaš kao malu grbicu ovde, to je Uran. To znači da ćeš ti napraviti veliki doprinos, znači velika dobra doneti ljudima. To ti je bukvalno izrastina iz mesečevog brega. I trebalo bi takođe da putuješ, mada trenutno nisi verovatno u tom fazonu, ali bi trebalo što više da putuješ. Putujem, da ideš kod svakog čoveka koga intervjuišeš. Zato treba financije dobre,
Pa dobro, ja mislim da će to biti, znaš. Pa dobro, Bože zdravlje, da. Da, da, uživo je jako, puno je bolje uživo, pa da. Jeste, znači drugačija atmosfera bude, znači i tu taj kvalitet više dođe do izražaja. Super, drago mi je. I to je ta promjena koju vidim na liniji tela. Ali se vidi da sam ja umirao ove godine. Mislim ono da mi je ego umirao. Ne, to se ne vidi tako. Tu se vidi samo transformacija na nivou, znači na duhovnom nivou. Znači, ego sam po sebi je neophodan. Ljudi mnogo greše, jer ego ti pomaže u stvari da aktiviraš fizičku stranu. Znači, da se izboriš sa silama prirode. Ego tu zahteva bukvalno različite stavke. Ne valja ako ego nastavi da traje kroz vreme i ne ulije se u onu duhovnost, u taj duhovni put. Ego je neophodan za pokretanje tela. Evo, to je palac. Mi bez palca ništa ne možemo, bez ega ne možemo ništa. Ali to se kod tebe tačno vidi, da ti imaš tu vertikalu u vidu slova V. Evo, to se lepo vidi. Bukvalno ovako, ovde i ovde. I vide se te dve linije koje idu na gore. Znači, ti bukvalno imaš veliku promenu, pozitivnu promenu, i to je to drvo života, takozvano, koje se nalazi na dlanovima i koje pokazuje kako se jedna individua razvija mentalno i emotivno. Znači, tu se vide te linije koje su bukvalno jedna iz linije tela, druga iz linije srca, su dva u stvari krila tvoja. Znači, ti se u svakom pogledu razvijaš i donosiš taj doprinos, taj Uran ovde, on je kapitalan kod tebe, izuzetno izražen, znači donećeš mnogo, mnogo dobra svim ljudima sa kojima radiš. O, to sam i uočio do sada. Ne, mislim, gotovo da nema ko mi nije rekao da mu je krenulo kad smo nešto radili. Da. I to ne mora samo emisija, nego ovako isto. Ljudski. Da, ti imaš tu čistoću, znači čistotu, moram da kažem, to je izraz koji moj brat stalno koristio. Imaš tu ljudsku čistotu, znači ti koliko god može neko da pomisli u jednom trenutku, kažeš ovo, drugom ono, ti stalno si u istraživanju. I to je ono što je dobro, znači ne staješ. Nisi se zadovoljio na nekoj poziciji. Nego Valeri, uvijek sad, nešto sad novo. Sad posto ovoga kad si me ti nahvala, kad nagrnu. ništa, sve ćemo da vidimo. Ali to se na dlanu vidi, znaš, to je taj put koji si ti iskoristio. Znači, nisi se opustio, nisi krenuo da batališ, ne znam, da odiš u inostranstvo, da radiš tamo negde, krenuo si, dobio si ideju, dobio si inspiraciju. Svaki taj tvoj razgovor sa drugim ljudima, ti u svakom nalaziš nešto, ti uvek izvučeš nešto iz svakoga i ponudiš to bukvalno na tacni. E sad, da će neko to da shvati ovako ili onako, svako od nas se ogleda na neki način u drugima, manje ili više. Znači, to što ti ponudiš drugima, vidi se da i ti kroz to prolaziš aktivno. Znači, tvoja energija se prožima sa energijom drugih ljudi. I ti njima bukvalno daješ taj na uvid i samog čoveka i način na koji on razmišlja i sve ono što on pruža drugima. Znači, oni postaju, koliko si ti transparentan, toliko i oni postaju transparenti. I ja mislim da je to jedan od osnovnih tvojih kvaliteta. Što nekako razgolitiš čoveka sa kojim pričaš kroz temu kojom se baviš. I potpuno je nebitno na koju temu će neko da priča, samo će glupan da vidi u tome, ne znam, biti za ovo ili biti za ono. To nema kod tebe. Kod tebe je to konstantno istraživanje ljudske prirode i pitanje koje može ponekad nekom izgledati naivno, ali to je ta potraga za tom čistotom ljudskom i tom dubinom. E, to je ono što ja mnogo, mnogo volim kod tebe. I znači, i uvek sa radošću, tako neke, kad ne stignem, naravno sad u posljednje vreme nisam stizala, ali vrlo rado gledam i uvek nađem, kao što mi je Veljko bila onako pala, Kokec na 11 ili Krešimir Mišak, ili bilo je još par onako ljudi koji su potpuno nepoznati, ali su, zapisala sam sebi da treba da ih vidim i da pregledam sve, samo sam onaj short gledala i tu sam se već oduševila. Znači, to je pozamašan rad. E, to je ono što treba čovjek da vidi i da ceni, da se ugleda na tebe i da krene, ne znam, da radi neki podcast,
o kulturi, podcast o fudbalu ako hoće, ako voli to, ili o tenisu, ili o košarci, nebitno. A znači, ali otvara se veliko tržište, otvara se velika mogućnost. Znači, tu ima, to je bezgranično sad u digitali, to je zaista velika stvar. A ti si dokaz koliko je digitala otvorena i za duhovnost. Dakle, da se ne lažemo da je digitala loša, evo ti si primjer da apsolutno nije loša, nego da svako prema svecu i tropar, svako vidi ono što nosi u sebi. Evo, zahvaljujući digitali, ovo je, bit ću maksimalno objektivan koliko je to moguće, ovo je najpopularniji trenutno ezoterijski kanal na Balkanu. Mislim da od ovoga nema konkretno baš samo ezoterije, ezoterijske teme i to. Mislim da nema, ima tu solidnih kanalčića, ali baš ovako ne. I to samo zahvaljujući, evo, što kažeš ti, digitala. Zoom, ovo, ono. Naravno. Tako da, da, ali to je i taj moj poznak Vodolija, koji je tu malo tako, znaš. Dobro, ti imaš više elemenata tu. To je genetika, pod jedan, tvoj izbor. I jedno posebno, ti si jedna vrsta ratnika. Znaš, čak i tvoje telo odaje tu strukturu ratničku, zaista, evo, što može lepo da se vidi. Da, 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 evo. Dakle, priroda ne laže, mislim, ono, to je jasno kao dan. Znači, ti si ono uvek uspravan, uvek osmeh na licu. To, ako pogledaš malo oko sebe, vidjet ćeš da nije odlika mnogih ljudi. Malo ko će da se nasmeje, malo ko će da drugom čoveku priđe sa toliko puno poverenja kao što ti radiš i da u njemu nađe to nešto što, makar jednom čoveku da bude korisno, ti si već odradio svoj posao. A nije samo jedan. Ne bi bio toliko popularan da je to tako, razumeš, nego jednostavno ti zaista od ljudi, kao ono luk, jednostavno otvaraš te latice ili ruža, nebitno, znači otvaraš te latice i različite te sfumature se vide i tu čovek pokazuje u stvari svoju prirodu, a ti ujedno istražuješ tu prirodu konstantno tim radom i sve više i više i sve dublje, zalazeći, postavljajući pitanja, tražeći rešenja. Baš sam te se setila juče, jer sam imala čas hiromantije i sad jedna od mojih studentkinja koja živi na severu poslala je po zadatku dlanove, znači svojih ukućana. Ja vidim, majka ima trostruku liniju života, što je tipično za ljude koji imaju ono poreklo šamansko. I ti tu vidiš koliko kod nas to ne možeš da zatreš nikako. Nema šanse. Znači, to šamansko u čoveku, ta duboka veza sa prirodom, sa Bogom, sa duhovnošću, znači, ona je utkana u naše gene. Ajde, brate, da mi to sačuvamo kroz ljubav jednih prema drugima i kroz poverenja, a ne sa željom da nekoga učinimo da liči na ovog ili na onog, ili da smo svi isti, da smo svi različiti, Bogu hvala, a da podržavamo jedni i drugi i da ne damo na sebe. I da skapiramo da je dobar onaj za nas koji podržava zajednički interes. Znači poljoprivreda, znači seljak, znači škola, znači poznavanje vlastite prošlosti, znači viđenje budućnosti za mlade koji su fantastični. Kad neko kaže, a ovi današnji mladi, pa zato što ih ne kapira, zato što ste pregazilo vreme. A ovi današnji mladi su zaista vrsni i mogu mnogo ranije nego što smo mi u svoje vreme, tu govorim za sebe, mogli da uopšte zamislimo da nešto postignemo. Ja sam pa tvrdoglava, ja sam poseban slučaj. Ali većina sada ima mnogo veće sposobnosti, duplo veće, duplo su brži. Znači, da se ne lažemo, ajde, blago meni, da mi njima pružimo nešto, da im omogućimo da se oni iskažu, a ne da ih šaljemo po belom svetu, da budu i oni robovi kao što su bili i drugi. Razumeš šta hoću da kažem? Ti si im na kraju krajeva primer, što se ne bi ugledali na tebe? Ajde da krenemo odatle. A da, mislim, sve je moguće. I hvala ti puno, hvala ti na pohvalama.
To su samo uvidi, ono što ja primećujem, jer te pratim i drago mi je da to vidim. Sad su me neki nešto napali. Mislim tako, malo pa me neko A napadne. Zašto? Pa dobro, i ok je. Mislim, meni je to sad sasvim ok. Ranije, recimo pre nekoliko godina, ja sam umeo da odmah odreagujem burno i da kažem, ajde ti na ferku, ajde da se nađemo, pa oči u oči, pa ono. Sad sam baš onako, čak meni ne za golica, nego samo prosto zaustavim taj unutrašnji dijalog, pogledam čovjeka i vidim, pa dobro, ima on sad tu, ima raznih svojih tegoba i problema i ovo i ono. Možda bude to iz ljubomore, možda iz ovog iz onoga. On bi rekao, nije to iz ljubomore, ja ću da se to... ja ću da, na osnovu svog visokog morala, sad nešto... I tako dalje, i tako dalje. Ali, ne, pojedini su i u pravu kad kažu, gledaj kakve naslove profi. Pa jeste, ali ja sam isto to rekao, mislim. Pa ja malo manipulišem malo naslovima, šta ću, mislim. Moraš, to da je se za izbori. privlačenje pažnje. Pa tako to ide. E, sad, baš u samom intervju, ono što se nudi, tu zaista nema negative, koliko sam ja mogao da eto. Apsolutno. Znači, nema, to je uglavnom sve ok. I gosti su sasvim ok. I to je poenta, ono, da mi malo uvidi, da mi malo sa sobom porazgovaramo. Da i svaki od ovih intervjua navede čovjeka malo da on sebe u stvari tu pročačka malo i probudi to. Tako da je to sve pozitivno. To sam siguran, a sad malo ja na naslovima umem da zagolicam da bi probudio malo to, aha, šta će sad da bude? Pa da ljudi kliknu, pa ima toga, šta će. Valeri, super je ovo bilo, stvarno, evo još jednom da kažem za gledalce, ostavit ću ja dole Valerin sajt, ostavit ću Instagram i Facebook da je zapratite, ispod tih linkova, znači dole u opisu ovog videa. Ispod toga će biti moje društvene mreže, pa zapratite profu da vidite sljedeću emisiju, sljedeću ovu objavu. I subscribe Profa Podcast, Profa Podcast 2 i vidimo se u sljedećem intervju. A ti, Valerija, ako imaš nešto za kraj, slobodno, evo, izvoli. Pa ja sam prvo htjela da ti se zahvalim zato što mi je uvijek zadovoljstvo da pričam sa tobom i zaista si ono inspirativan i ovo što sam rekla sada, trebalo bi da ljudi umjesto da te napadaju, u stvari... Ja mislim da to dobro dođe. Znači da dolazi do tog zrenja kanala samog. Čim ljudi imaju, toliko su vezani za tebe i za tvoj kanal, da oni imaju potrebu da nešto protestuju, da kažu. Znači oni su u toj gradnji, učestvuju zajedno sa tobom. I ja mislim da je to dobra stvar kad te neko napada. Pa jeste, jeste. Tako da tu ne treba nikada gledati ono sa ono kao to je negativno, si lepo rekao, nekad bih ja to ovako ili onako, a zapravo sad shvataš da tu nema logike za to. Ali je važno da svako sa sobom ponese nešto pozitivno iz toga. Da, to da, je da, najbitnije. Ba definitivno, da. Da. A svi smo jedno u suštini. Da. A što se tiče ljudi, ako neko bude želeo da pomogne u ovoj mojoj akciji što sam se ja rešila da pomognem, a Lazaru Beloševiću da u Las Vegasu bude najjači čovjek na svetu, onda to bi bilo stvarno lepo, to će biti moguće, znači učlanjenjem u novu tu najbolju verziju sebe i također da ako neko bude želeo analizu dlana i sa te strane ću da eto da se pokrenem i da pomognem Lazaru da stigne i da uspe u tom u toj svojoj nameri. Zašto ne bismo pomagali jedni drugi? Plemenito, Valeri, super, sve, ceo intervju je bio super, hvala ti, hvala na vremenu, hvala na svemu, hvala i svima koji su ostali s nama do kraja, živi zdravi i srećni bili, vidimo se u, ne bili u stvari, da, živi zdravi i srećni da ste. E, a bili to je prošlost, nego da ste bre uvijek. Uvijek, uvijek. Svako dobro svima, vidimo se u sljedećoj emisiji.